Jedan od najvažnijih segmenata u radu Crvenog krsta je i narodna kuhinja. Kakva je trenutna situacija, koliko je korisnika narodne kuhinje u Aranđelovcu i kako je bilo u 2021. godini, koliko obroka ste pripremili? Što se tiče 2021. znači 85.000 obroka je pripremljeno, obroci su se distribuirali na 6 punktova, i mogu da kažem da je već sad postalo praksa da mi imamo i negde 20 korisnika kojima nosimo obroke na kućne adrese. Kuhinja, znate i sami, da radi 5 dana u nedelji, da su obroci jako kvalitetni, da je u svakom obroku zastupljeno meso. Finansiranje ovog programa teče iz budžeta lokalne samouprave, negde skoro 7 miliona je bilo opredeljeno u prethodnoj godini za ovu oblast. Osim toga, nama su značajne i lokalne donacije i najviše se izdvajaju dve firme iz našeg grada, to je Omija Venčac i Univerzum Kubršnica. Sa drugim manjim donatorom, da ne navodim sada, ali jednostavno korisnici narodne kuhinje su najugroženiji i njima je potreban svaki vid davanja, njima je potrebna i garderoba. U nekoliko navrata smo imali donaciju preko Crvenog krsta Srbije, neke nove garderobe, pa smo to delili. Pa ako nam neko ponudi neku donaciju jabukama ili tako nešto, takođe. Jednostavno vodimo posebnu brigu za te korisnike, ali osim narodne kuhinje, nama i svih drugih mesnih zajednica, da kažem, i oni koji žive u gradu, ali ne mogu biti iz raznoraznih razloga, ne mogu dolaziti do punkta da preuzimaju, tada tim porodicama pomažemo sa porodičnim paketima hrane i higijene. Jednom godišnje dobijamo od Ministarstva za rad i socijalna pitanja 500 paketa hrane, 500 paketa higijene i 5 tona brašna. Tada uključimo da predloge ko će dobiti pakete daje i Centar za socijalni rad i opština i mesne zajednice i udruženja penzionera, invalida, obolelih od MS-a. Sačini se generalni spisak i prošle godine je 468 porodica primilo taj pakete, jer više člane primaju pod dva paketa. Osim toga, u dva navrata iz budžeta lokalne samouprave nam je prebačen novac, pa smo kupili 2 puta po 100 komada paketa, da imamo da reagujemo u hitnim situacijama i tako da i to dobro funkcioniše. Tokom godine građani redovno donose polovnu garderobu, znači vršimo i prijem i distribuciju i to je, rekla bih, značajan vid pomoći našim građanima. Jedna lepa akcija koja takođe mi svrstavamo u delu socijalnih aktivnosti, jedan paketić puno ljubavi, već prepoznatljivo u našem gradu, skoro više od 15 godina je radimo, gde se veliki broj privatnika uključuje, zatim škole se uključuju i tako dalje. Prošle godine smo negde 330 paketića obezbedili i deca su se obradovala i uvek nam je cilj da se ta deca kojima roditelji ne mogu da priušte paketiće ne razlikuju od druge dece kojima roditelji to mogu. Za decu korisnike kuhinje toliko smo imali prikupljenih paketića da smo sada im podelili i za Novu godinu 31.12. i za Srpsku Novu godinu. Ono što bih rekla da broj korisnika narodne kuhinje je u opadanju. Početkom godine, prvih dana januara je bio 308 korisnika, zatim smo mi u februaru radili reviziju, tražili smo da korisnici donose ponovo dokumenta, da sagledavamo u toj porodici da li je neko dete završilo srednju školu, da li se prijavilo na biro i tu je negde otprilike posle završene revizije u kojoj je učestvovao i predstavnik opštine i Centra za socijalni rad, nekih 20 korisnika bilo manje. Trenutno, kažem vam, sad imamo 263 korisnika
i ne samo u našem gradu, generalno i u drugim gradovima imam saznanja da je blago u opadanju broj korisnika, da li veća mogućnost zaposlenja, imamo korisnike koji se snalaze, koji su radno sposobni i kada dođe letnji period, kada mogu neke sezonske poslove da odrađuju, oni nam se jave i mi ih jednostavno kažemo im da se jave kada ne budu posle, kada dođe zimski period, tada je u suštini najteže i ponovo ih uključujemo.